Dragi moji gledalci, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen. Moja današnja gošća je veoma popularna hrvatska glumica, poreklom iz Mostara, ponosna Mostarka, Ornela Vištica. Dobar dan, dobrodošla. Još bolje te našla, bo mi si me lijepo pohvalio i najavio, tako da... Ne, ali čekaj, to jeste istina. Evo, recimo, kada smo zajedno bili u Mostaru, ja prosto nisam mogao s tobom da prođem ulicom, a da te ljudi ne zaustavljaju na svakih 10 metara da daš autogram, da se slikaš sa njima i tako dalje i tako dalje. Ono što je karakteristično za Srbiju, u stvari kako te ovde u Srbiji poznaju, to je serija Larin izbor i Krčmarica. Jel' tako? Ja sam bila u kuhinji stalno, to hoćeš reći, da. Jeste. Pa da, zanimljivo. Mislim, to je serija koja je prodana u 18 zemalja, između ostalog prikazivala se i u Srbiji i u ostalim zemljama regije. Ali ono što je meni drago da zapravo ljudi dan danas pamte neke kadrove iz te serije, pamte tu moju ulogu. I sad znaš kako ti je? Poslije snimiš uloge, odradiš, radiš u kazalištu, radiš film, sve. Ostaješ Krčmarica. Ali ostajem Krčmarica. Ne, znaš šta, ti si sjajna i kao Carmen, ali prevashodno si sjajna kao Ornela Vištica, a ja ću da ti napravim jedan sjajni celer danas. Može, to je zdravo. To je prilično zdravo, a namirnice gledamo upravo sada na ekranu. Koliko si puta bila proglašena za najlepšu Hrvaticu u toku jedne godine? Ne znam, ne brojim. Ajde, hvali se, znam ja da si bila... Možda zato što sam jela puno mrkve i tako. Pa imaš taj lep ten i tako. Da, hvala ti puno, ali zacrvenit ću se sad, nećemo me previše sada hvalit previše. E, ali ja znam da si ti skromna, ali moraš da razbiješ malo tu skromnost. Zaista si, em što si zaista prelepa i dokazano, mislim, onako najlepša Hrvatica, jel, kao i zvanično. Ti si zaista i veoma talentovana zato što radiš u kazalištu, u pozorištu. Radiš neke sjajne uloge u Kerempuhu. Tako je, ja sam stalni član satiričkog kazališta Kerempuh, ako te put nanese. Moj si gost u Kerempuhu da gledaš i vjerujem da ćemo možda igrat zajedno, nikad ne znaš. To bih najviše volao, Ornelice. To bih najviše volao. A sad ću prvo da smutim ovaj smutić, može? Evo ga, sjajni celer za moju sjajnu gošću. Pazi, vidjet ćemo sad da li će da ti se svidi. Ja volim celer. Volim. Ga mogu ja? E, ajde živjeli, dobrodošla u Mr. Kitchen. Još bolje te našla, hvala ti. Ajmo. Pa fina je. Ko voli celer, ovo je sjajno. Lijepo. Hoćemo mi u kuhinju. Ajmo. Ornelice, ne samo što si talentovana za glumu, nego si talentovana i za ples, talentovana si i za kuvanje, pa si učestvovala u jednom kuvarskom šovu po slastičarskom gde si odnela drugo mjesto, je li tako? Tako je, da, što se tiče slastica. Mada sam ja više ovako tip za slano, razumiješ, ali može i slatko. Ako treba, onda može i slatko. E, sada, ovo što sam shvatio da treba da uradim jeste da otopim malo maslaca, je li tako? I bilo mi je simpatično kada smo se čuli preko telefona, rekla si mi, nabavi mi šipak. Ja kažem, deda ti sad, nabavim sve šipak, nemam sve šipak. I onda dođemo u studio i Ornela kaže, pa ovo je šipak. A to je ono što mi zovemo u stvari nar. Nar, da. Na čemu si ti odrasla? Ja kažem šipak jer sam stvarno na tome odrasla. Zapravo, moj ujak danas ima negdje oko 40 stabala, 30 stabala ovih šipaka. Da, i jako to volimo, godinama zapravo uzgajamo. Imamo razne sorte, vrste i tako dalje. Tako da, evo, viš kako to lijepo izgleda. I evo sad, kako se u stvari to čisti? Ja to ne umem da uradim, ja isprskam i sebe, i bele zidove, i sveže, ali vidi kako, znači samo si ga zarezala onako sa strane. Pa da, prvo skinem ovo gore i onda lagano sa strane ovako 4-5. Dobro. I onda ga samo u principu samo istreseš, jel tako? I onda ga istresem, da, ja to dosta brzo ovako čistim. Ponekad moram ti priznat, stavim i rukavice, jer njegova kora ima dosta jaku boju. E, ono što ja sada radim u stvari jeste da ovu čokoladu sitno seckam, jel tako? Dobro, nemoj previše sitno, mislim da će to biti dovoljno, da. Ali idemo prvo napraviti tijesto.
No, a onda čokoladu ćemo na kraju. To nam je glazurica ili ganaš. Dobro, ganaš. I, a što se tiče testa, prvo treba u stvari da iseckam ove keksiće. Tako je, da. To možete sve da radite, recimo, kaže Ornella, voliš ono sa tučkom, je li tako? Sve u kesu, pa tučak malo. Da. A ovo sad ovako sve stavimo, je li tako, u jednog secka i samo zg. E, je li ti ovo dovoljno? Dosta, ne previše. E, a ja predlažem da stavim i cooking cream, je li tako, unutra? Ima da si ti brz, dosta ti to brzo, spretno radiš za jednog muškarca, vrlo si spretan. Koliko se stavlja ovoga? Dosta. E, a dok ti to radiš, ja moram samo da objasnim ljudima jednu stvar. Ja sam za ovaj keks, ali zaista, a ovo vam stvarno iskreno pričam, ja sam za ovaj keks emotivno vezan. To je keks iz Lidla i on može samo u Lidlu da se nađe, Captain Rondo od Kaka. I ovo je nešto što ja zovem plažni keks. Dakle, dok Lidl nije došao kod nas u Srbiju, ja sam uvek kupovao ovaj keks kad bih išao na plažu, jer me on nekako najviše činio sitim, davao mi energiju i ja i moje društvo i moje porodice smo ga nekako nazvali plažni keks. Tako da sam se strašno obradovao od kad je Lidl došao kod nas, tako da imam plažni keks. Prvo ćemo zamijesiti, molim te, maslac sa keksom. Maslac sa keksom, dakle stavljamo sve ovde u maslac. Tako je, lagano umiješati, da. Količina, lagano umiješaj. I ceo keks ili... Pa lagano promiješaj, molim te, da vidimo. Ajde, da vidimo gde smo stigli. Lagano samo umiješaj da on... Evo ga, postalo je već onako vlažno. Da se spoji to sve. Da. E, dobro, izmiješao sam sve. I sad šta je sljedeći korak? Lagano. Bit je da se vrhnje polijeva po čokoladi, lagano. Da se tako tapa, tako da nam treba jedna posudica. To je čuvena ganaš krema koju dosta slastičari zapravo koriste i poznaju. Možemo da stavimo ovdje. Pa mislim da će trebati jedna malo dublja posudica. Aha, ali nećemo da stavimo previše, jel da? Stavit ćemo samo pola ovoga, vidjet ćeš. Pa dobro, ajde, dobro. Pa da. Dobro. Stavljamo sada preko, jel tako? Dobro. Dobro. Znaš, sad će ti to teško biti. Evo ga, još malo. Još malo. I sad lagano miješanje. Dobro. Da se... Da se sve lepo pospoji, da. U, pa evo ga, da. Znači, nije potrebno... U, vidiš što je lepo. Da. Nije potrebno da se u stvari čokolada otapa na ringli, nego se ona čini... Ne, da, baš je ovo je ono provjereni recept od slastičara. Znači, to je ganaš krema. Evo ga. Samo malo u ovaj... Samo još lagano da se... Dobro, znači da potpuno onako... Pa stvar je postepeno. Da, homogeno i stvar je što se to mora postepeno ovaj, vrlo... Evo, ali već dobija tu boju. I evo ga. I to je to. Dobro, i šta sad sljedeće radimo? Sad... Staviš keks. Stavim keksu unutra. E, ali za tobom je uvek zabava. Ti i ja ne možemo da se nađemo da budemo ozbiljni. Ne možemo bez smijanja, da. Nema šanse. Tako da... Ali dobro, smijeh je danas lijek, je li tako? Ako se ne smijemo, onda nema smisla. Pa ne. Vrlo je dosadno bez smijanja. Ja volim ljude koji se puno smiju, ja volim ljude zasmijavati. Samo ovo mora dobro, je li tako, da se utisne? Tako je, da se jednostavno homogenizira. E, tako, bravo. E, pa odlično je. I jako je jednostavno. Vrlo jednostavno i brzo. I brzo je, a sasvim siguran sam da je ukusno. Nije ni malo zdravo. Ni malo zdravo. Ovdje pričamo o nekoj zdravoj hrani, ali što ovo je? Dobro, ali jedna kockica, jedan komadić. Ti zadržiš na jednoj kockici? Pa moram. Moraš? Moram, ne smijem više, da, moram. I sad stavljamo čokoladu preko, je li tako? Da, lagano. Ali stavit ćemo jedan tanak sloj. Da, nemoj puno, da. Čokolade nećemo preterivati. Nećemo. Jer mislimo o liniji. Tako je. Ha, ha, ha. Ovaj, i preko pretpostavljam da ide sad šipak, to jest ali pričekat ćemo da se to sve ohladi. Aha. I kad se ohladi, onda možemo... Stavit ćemo odvojeno ovako to u hladnjak. Da. Mislim, mogli smo i nar sad preko. Pa mogli smo, ali neka se to malo sve... Ali neka se to malo stegne, a mi odmah sada idemo i na naš drugi recept za danas. Idemo. Šta je drugi recept? Može, drugi recept, s obzirom da je jesen i ovako ove jesenske dane, jedna lijepa juhica od tikve. Juhica od tikve, gledamo recept upravo sada. Ono što prvo treba da uradimo jeste da iseckamo na kockice ovu Hokkaido tikvu. Tako je, i prvo smo je naravno ogulili. Netko zapravo čak i sa korom radi sa tikvom.
čak i korase. Znači, međutim, ja evo ogulim tu tikvu i onda jednostavno ovako na malo veće kockice. Dobro. E, a ovo znači sada ovu unutrašnju... Jedna od najzdravijih, mislim, to je dobro spomenuti, to je jedna od najzdravijih tikvi. Dobra je, ima puno u sebi vitamina i antioksidans je odličan. Ogulit ću jedan mali komadić jabuke, čisto da da jednu dozu blage kiselosti, da nije preopor taj okus što se tiče tikve. Jedan vrlo mali ovako komadić ću staviti unutra. Praktično stavljaš ovdje samo tikvu i stavljaš začina, dosta i stavljaš jednu jabuku. Dakle, prilično je jednostavno napraviti ovaj recept, ne zahtjeva previše namirnica. BBC i uloga u BBC. BBC i uloga, pa da, bila jedna ovako slatka, igrala sam Slovenku. Malo na slovenskom jeziku, ja ovako mijenjam te jezike. Da, stavljaš tu, je se dovoljno zagrijalo, jeste. Dobro, jeste. Lagano. I menjaš jezike i... Mijenjam jezike, igram, putujem i jedem. Jedeš. E, ali koliki si gurman zaista, mislim, dobro, ja znam da ti treniraš... To se, oprosti, to se na meni ne vidi. Ne vidi se, ali ti stvarno voliš da jedeš. Ti znaš koliko ja mogu pojesti. Pa znam, ja sam bio gost kod tebe kući, kod tvoje divne majke i znam da je to onako jedna domaćinska atmosfera gde se stvarno mnogo... Da, i gdje uvek puno ljudi se okuplja i puno jedemo, volimo zapravo spremati, svi smo nekako u obitelji, volimo da je dobra energija, što je najvažnije. E, a ja obožavam tvoju majku, ali stvarno obožavam je zaista, zato što je to jedna divna i topla žena koju ti vrlo često u intervjuima ispominješ da te oblikovala i spremila nekako za život i da si joj u stvari najzahvalnija za sve ono što si sada. Pa kako ne, mislim da našim roditeljima, majkama, posebno trebamo uvijek biti zahvalni i s poštovanjem ih spominjati, jel tako? Možeš meni pola da daš, eventualno da ja sretim pola. Pa ne, znaš da samo ću ovako uzeti malo, evo ga, čisto to će biti dovoljno. I Mostar kao grad u koji se stalno vraćaš, jer je tvoj rodni grad koji najviše obožavaš, je li tako? Tako je, Mostar. Ali jesi sad na privremenom radu u Zagrebu ili planiraš nekad da se vratiš u Mostar? Pa ne, znaš što, moja adresa je zapravo zagrebačka adresa, ali kako bi rekla... Stavljamo sol. Sol, da. Stavljamo nešto malo bibera. Tako je. I naravno, tri neizostavna zapravo začina u mojoj kuhinji su ti kurkuma, kajenski papar i kari. To je nešto što uvijek mora biti. Jesi stavio kurkumu? Nisam stavio kurkumu, rekla si da još malo se zapere. Da, ovako lagano. Dobro. Znaš da ja s njom nekad i zube perem. Stvarno, i budu ti fini žuti zubi. Ne, budu bijeli. Pa kako bijeli? Meni uvijek budu žuti. Ne, isprobaj, moraš vidjeti. Bojim se da... Mada kažu ono kao, znaš, kada imaš crni ugalj i recimo imaš paste sa crnim ugljem i tako isto. Kad opereš zube, potpuno crni budu. Čak i masku za lice radim od kurkume. Stvarno? Da, a to su znači te male tajne lepote. To su ti te tajne. Kažem ti, tri začina i naravno neizostavljaju. Stavno maslinovo ulje. Dobro. Uvijek ga. E, a žene će strašno da zanima kako se održava lepota, kako se neguješ, šta stavljaš na lice, je li imaš neke posebne rituale i to? Vrlo jednostavno, kao i ovi jednostavni recepti. Na večer ne jedem. Ništa. Uopšte? Od koliko sati uveče? Pa od 8 sati nadalje vrlo slabo. Da, ništa, osim ako se naravno dogodi večera, ako je, ali doma kad sam... Tipa ako je društvo, ako je okupljanje, ako je neka proslava, slava ili tako nešto, onda se ajde, izuzetak napravi, onda jedem na večer. Ali inače, poslije 8 sati kad sam doma, nikada nema hrane na večer. Jel stavljamo još nešto ovdje? Ništa više ne stavljamo. Ovo ćemo, to su bučine sjemenke i bučino ulje, to ćemo za dekoraciju. Dobro, a sad možemo da dodajemo nešto malo vode, jel tako? Pa lagano, ja ne dodam odmah cijelo. Lagano. Da, lagano. To je, ovdje imamo već vrelu vodu. Ja recimo volim da dodam i bujon. Recimo pileći bujon umjesto obične vode. Aha, kao temeljac. Kao temeljac, tako je, jeste. I onda ne moram da dodajem raznorazne začine, nego već sve imam u jednom i to kupim u Lidlu, one kockice koje su gotove, samo pileću kocku stavim u pola litre. To je brzo, jednostavno. Brzo, jednostavno i lako, a i ti se praktično tako hraniš. Brzo i jednostavno, zar ne? Dobro. Mislim da smo spremni i za naš treći recept, jel tako? Imamo tri recepta za danas. Tako da predlažem... Dok se ovo lagano krčka. Dok se lagano krčka, mi ćemo da završimo ovo dok budemo završavali i treći recept, a za sada idemo odmah u stvari i na namirnice za naš treći recept u emisiji Mr. Kitchen.
Testo sa kozicama je sledeći recept koji pripremamo u emisiji Mr. Kitchen. Ornella mi kaže, e sad, dosta si mješao, sad ćeš da sjeckaš. Sjeckam ovo, je li tako, Svena? Fino ti to sjeckaš, bome, da. Jako uredno, lijepo, bravo. Bome, vidiš ti kako da. To. Ali ostaviš ovu kao ovaj korenčić i onda ti je lako, zato što drži luk i onda vidiš, ono, to je ta super zgodna varijanta. E, prvo treba u stvari da nasjeckamo luk, je li tako? Tako je. I onda? Onda lagano dodamo kozice. Njima ne treba zapravo puno, vrlo jednostavno. 3 minuta. Malo začinimo, malo dolijemo vina. I na kraju dodamo vrhnje, čisto ono da baci jedan ključ i to je zapravo to. I to je zapravo to. Što će reći, možemo da stavimo i testeninu unutra. Možemo, tako je. Koliko hoćeš testenine da stavimo? Pa ne previše, evo recimo tako malo al dente da bude, evo ga. Da, i to je sasvim dovoljno, samo da malo promešam. Molim te, reci mi koje sve predstave igraš. Mi sve kao krenemo, ali... Mi sve krenemo, pa ohrani se. Što se ti je toliko dobro znamo. Da, znamo se dugo, znamo se godinama. I onda ja već sve znam šta radiš i onda kao dobro, ajde. Da, kao ne moramo ljudima. Ali evo sad ću te pustim 2 minuta da mi pričaš šta sve radi. Pa trenutno zapravo, znači, Samoubojica, predstava jednog slovenskog redatelja, Vite Taufera, zatim opet predstava Vite Taufera, jedan zapravo ovako kazališni hit koji je bio dosta popularan u Britaniji i onako punio je kazališta. Jedan sluga, dva gospodara, to smo malo adaptirali, znaš kako to izgleda kad se adaptira. Je li malo previše ovo luka? Pa nije, slobodno. Znači sve da stavim? Sve stavi luk, da, sve. Voliš luk, nemaš problem. Pa nemam problem. Kako kad se ljubiš kolegama na setu, je li to isto? Ha, čuj, neka trpe, neka ponose. Nema druge, daš ono, pusti ti to. Da, pa luk je zdrav. Tako je, zdravlje na prvo mesto, a njima ako se ne sviđa. Da, njima ako se ne sviđa, nek se okrenu. Tako je. Da, šalim se, da. Kako, sad ću još i plakat. Evo, ja sam već krenuo. Sad ti ćeš me i nasmijati i rasplakat ovdje, dobro. Inače ja rijetko kad plačem, mislim. Sve u serijama. Samo u serijama, da, mogu. Ali evo, luk je sada... Dobro. Za to zaslužan. Lagano ću miješat, samo znaš da se to lijepo... E, a ovdje znam da stavljamo i... Jel' tako, plačeš? Plačem, jak je, ubija me ovaj luk. Ubija. E, a stavljamo ovdje i parmezan, jel' tako? Tako je. E, parmezan je inače, evo ga, imam ovaj iz Lidla, Lovilio parmezan iz Lidla, koji je inače prirodni pojačivač ukusa. Tako da, ako je neko jelo sa malo manje ukusa, stavite parmezan i bit će fantastično i savršeno. Ako pak ne volite baš jak ukus parmezana, što sumnjam da retko ko to ne voli... Slobiti, ja ću morat maramicu tražiti. Jel' tako? E, samo da kažem ljudima, evo, možete da stavite i ovaj ementaler. On je malo blaži sir, dakle, možete da stavite u ove kozici i ementaler, koji je naravno isto iz Lidla, brenda Melbona. E, to je odličan sir. Jel' ti treba maramica stvarno? Molim te, da, jer ja sam već rasplakala ovdje. Ajde, nemoj da mi plačeš, toliko smo se smejali, sad mora da plačeš. E, ja stavljam i kozice. Može? Ne još, ne još, ne još. Ne. Da ne mislimo da sam još tužna. Znaš da se ja uvijek smijem. Da se jedna pokajala se. Ubio je Mr. Kitchen i je rasplakao na kraju. Jao, smijeh. Ne, ipak ćemo, oprosti, morat ćemo pričekati da se još usitni taj luk. A, dobro. Ništa, onda dok mi čekamo, pogledat ćemo i današnju rubriku. Da li ste znali? I evo ga, luk je propržen, stavljamo odmah kozice unutra. Njima ne treba puno vremena, a stavit ćemo i začine koji su potrebni za ovo testo sa kozicama. Tako je, može. Šta je ovo? Kari, obožavam kari. Sve smo u žuto farba. Sve smo u žuto. Je, i juha je žuta, i kozice su žute. Samo kolač nije žut, nadam se. Vidjet ćemo kad ga izvadimo iz frižidera. Stavljamo chili flakes. Nemoj puno, molim te. Neću puno. E, a voliš, ne voliš? Dosta previše, pa dobro, to je jako. Nije, vidjet ćeš. Ovo je taman, onako da malo rezi. Da malo rezi, dobro. Sol si stavio, papar, to sve. Sol nismo stavili, sad ćemo da stavimo i sol. I stavljamo soli papar ili ti biber. Evo ga.
ja mislim da je to već skoro pa gotovo, jel da? Pa ja ću još malo, molim te, ti preuzmi. A ja ću da preuzmem ovo. Ovo ćemo se mijenjati dakle, ovako. Ovo što sada radimo, čekaj, izvini, molim te. Ovo što sada radimo, nadam se da vidite, znači, Hokaido tikva je već zgotovljena i sad samo pravimo potaž od nje sa štapnim mikserom. U, ovo će biti lepo gusto. Da, i to je odlično. I mi smo začinili ovo sve. I ovo praktično samo treba tako da se usitni i to je to. Da. E, tako. I ovo je sada već gotovo. Ne bih ja ovo više ništa. Šta kažeš, Ornelice? Dobro je, dobro je, dosta. Dobro je. Lijepo to izgleda. Znači, juha od bundeve je gotova. Tako je. Hoću da pređem sad sa ove strane. Bravo. Op, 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 op. Dobro je. Pa čekaj, jesi se isprskala? Nisi. Nije, dobro je. Košlja još uvijek ima istu boju. Nakon svih ovih. Posle šipke ili tinara, posle Hokaida, posle svega. Malo vina, malo vina. Malo vina, malo vina. Malo vina. Evo ga, bravo. To je to. I kako na kraju, ovo fino miriši, jel da? Fenomenalno predivne, miriše. Predivne. I stavljamo cooking cream, jel tako? Stavljamo pa kavlaku evo, za kuvanje. Da, mrvicu još. Da se samo malo to, to još redukuje suprimira. I već da. Možemo da stavljamo. I češnjak ja recimo stavim isto. Sad jel tako? Može da, malo češnjaka. Hoćeš da ga iseckam? Ne moraš presitno. Lijepo je ovo. A jel to mogu je, samo to da ga je ovako razbijem? Gledaj sad ovo varijanta. Može, bravo. Samo razbiješ češnjak bravo. Ili beli luk i staviš unutra. Bravo. I to je to. I pavlaku za tako je, tako kuvanje. Je, cooking cream, bravo. Ti mi reci samo ne koliko. Ne previše, evo samo, dobro, dosta. I to je to. I to je to, lagano to izmiješamo. Sjajno. I nakon toga, sada kad se to malo ukrčka, stavljamo i grana padanu. Tako je, pa to zapravo više ono kad sve stavimo na tanju. Kad sve stavimo da kad pospemo sve stavimo, lepo tako parmezanom. Je, da pospemo, jer tjestenina bez grana padanu... Ne ide. Ne prosto ide, ne ide. I bez sira generalno. I koji bez god sira. Da je sir. Voliš sir? Da, obožavam sir. Obožavam. Ništa onda, da bismo mi ubrzali ceo taj proces, ja mislim da mi treba da sad pogledamo i današnji savjet dana pa da idemo da jedemo. Kada roštiljete, da li ste znali da možete da zaštitite ruke aluminijumskom posudom za jednokratnu upotrebu? Napravite malu rupu i provucite štipaljke za roštiljanje. Aluminijum će odbiti toplotu od vaših ruku. E, Ornelice, moja draga, pa vidi ti sad sve kako ovo izgleda. Kako smo mi to servirali i kako smo napravili. Da. Fantastičnog je ukusa, to je ono što mi je najbitnije. A ono što sam još htjela da te pitam, u Beogradu si snimala nedavno jednu seriju, hrvatsku seriju, Dragi susjedi se zove. Pa to je zapravo bila koprodukcija, bilo je nešto, znači, glumaca iz Srbije, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Crna Gora i tako. Mislim da mi na ovim malim prostorima moramo raditi, naprosto smo primorani da radimo koprodukcije, jer tako možemo opstati. Tako, slažeš se, dragi susjedi, prikazivala se u Hrvatskoj, vjerujem da će još gledatelji u Srbiji imati priliku zapravo vidjeti o čemu se točno radi. Dobro, baviš se i humanitarnim radom? Pa bavim, ali nije nešto o čemu volim pretjerano govoriti. Znaš da sam jako slaba na djecu i da raznorazne ovako projekte vezano za djecu pokrećem, radim. Dobro, evo moram da te zamolim još jednu stvar. Ja znam da smo humanitarno radili, ja ću da kažem ako ti ne želiš. Humanitarno smo radili za decu Mostara, držali smo časove glume i ja sam zaista uživao u Mostaru svih tih desetak dana koliko smo priuštili deci jedan lep doživljaj i događaj. I evo javno da mi obećaš da ćemo jednog dana to da ponovimo. Hoćemo, već je sad prošlo puno godina od tada. Puno. Sigurno će koliko? 4-5 godina i mislim da je vrijeme da krenemo opet da radimo. Tako je, tako je. Opet, naravno, par odličnih kolega uz tebe. Ja vjerujem da ćemo okupiti jednu dobru ekipu od koje djeca mogu puno učiti prije svega. Je li tako? I dobro se zabaviti. Ja ne znam, znaš ti koliko si ti divna? Joj, si, to meni udvaraš ili što? Ej, divna si, stvarno si divna. Da. Hvala ti što si bila moja gošća i hvala ti što si mi učinila plezir i hvala što si došla iz Hrvatske samo zarad moje emisije. Hvala tebi na pozivu, bilo mi je ugodno, bilo je veselo, bilo je i suza i smijeha, naravno od Luka. Naravno od Luka. I uistinu mi je bilo zadovoljstvo, znaš da te cijenim kao kolegu i da godinama onako smo zapravo dobri prijatelji i sve skupe, vjerujem da će tako ostati i želim ti još puno odličnih gostiju, da odlično kuhaš, spremaš i da mi koji recept pošalješ.
pošalješ. Hoću. Na vezi smo. Na vezi smo. Hvala ti još jednom, a mi se vidimo i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Prijetno. Moja današnja gošća je jedna posebna dama. Dolazi iz Južne Amerike, iz Bolivije, a naše gore list, počasni konzul Srbije u Boliviji, Žana Petković-Rodriguez. Dobar dan, dobrodošla. Hvala na pozivu. Lepo mi je ovde.